trenutno smo gubili. Pusti, jedan tablet za te... Ej, Srđan, taj tablet za devojčice. Ovaj drugi dao. Pazi, rupa. Ljuli. Rupa. Ljuli, kaži nešto što smo gubili, ajde. Sa što snimaš tako? Pa bolje da radimo svetlju kako smo gubili. Ne, kad radimo montažu, to će biti problem. A ne, sad smo počeli tako, sad poslije ovaj sam. Javi se Ljuli, da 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 da. Javi se Ljuli, da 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 da. Ja, maar shit. Ik ga met de machine. Nou, nog een stukje.